Nišvil pomera granice ove zemlje, ali pomera i svoje granice i granice umetnosti. Kao uvertira za ovogodišnji muzički festival i ove godine se održava Nišvil Jazz Teatar. Sa nama je danas umetnička direktorka ovog festivala, Maja Mitić. Dobar dan. Dobar dan. Šta možemo da očekujemo od Nišvil Jazz Teatra ove godine? Možemo da očekujemo da vidimo 16 predstava sa 4 kontinenta, da vidimo savremeni izraz. Svaka predstava u sebi nosi i određenu muziku, što je meni i zadatak. Ja, sem što sam umetnička direktorka, ja sam i selektorka festivala. Znači, već sama zadatost koju ja imam od osnivača i direktora Nišvil Jazza, gospodina Ivana Blagojevića, je da predstave nekako moraju da se oslanjaju i povezuju sa džezom, što u formi, što u svojoj etici, što u tematici koju džez neguje, a znamo da je to jednakost, slobode, tolerancija. Moraju da imaju i muzički deo. To nužno ne znači da to mora biti bukvalno džez muzika, jer se i sam džez oslanja na klasičnu muziku, ali to je ono što savremeni teatar nosi, koji počinje u isto vreme kada i džez. To je sam kraj 19. i početak 20. veka, kada se pojavljuje Merhold u Rusiji, kada se pojavljuju razni umetnici koji stvaraju u celom svetu, koji u svojoj režiji i dramaturgiji koriste improvizaciju, montažu dramatušku, gde nema linearne priče dramatuške, nego može biti kao u džezu skokovita. A muziku imamo u nekim predstavama, su živa muzika, znači izvođači su i muzičari i glumci, u nekima imamo snimljenu, tako da u tom smislu to jesu predstave savremenog teatra, ali to su i dramske predstave, i plesne predstave, i predstave pantomime i tako dalje i tako dalje u formama. Ove godine imamo predstavu iz Šangaja, legenda o beloj zmiji, koja u stvari neguje savremeni izraz koristeći kinesku operu kao tehniku. A kako ste, vi ste i selektor festivala, tako kako je, ste, pozorišnog. Kako ste, da, kako ste birali ovaj predstave? Koliko ste imali ovih 16, koliko je bilo tih koji ste selektirali pa ste došli do ovih 16? Ja, naravno, dosta gledam predstave, pošto i putujem, što je, ja i sama sam glumica i koreograf, tako da ja koristim svaki izlazak iz zemlje, bilo gde da se nađem privatno ili poslovno, da pogledam još poneku predstavu. U Beogradu pratim sve, u Novom Sadu, u celoj zemlji pratim predstave, što se tiče naših. Međutim, ovo je internacionalni festival, ja prosto moram da gledam i druge stvari. Šangajsku sam gledala na videu. Prosto dozvolim sebi da vidim šta mi se desi oko tematike te godine u većem broju predstava. I onda se odlučim da te predstave, sem ovog što sam prvo rekla, nekako objedinjuje neka zajednička tema. I zato i prošle ove godine imam podnaslov, odnosno temu festivala, i ove godine je Sanjaj plavo ili Dream Blue. Prosto sam htela tako subverzivno da dam naslov festivalu 2018. Deluje snovito, ali ja smatram da ono što se projektuje u nekoj kreaciji umetničkoj ili u snu ili u želji da se nešto ostvari, nužno može da promeni na bolje okolnosti u kojima živimo. Tako da predstave su ozbiljne predstave angažovanog teatra koje se bave u jednoj vrlo nežnoj i finoj formi vrlo ozbiljnim temama. Pa da dam primer nečega što je možda blisko gledaocima sa ovih područja, to je predstava Narodnog pozorišta u Beogradu. Nama dolazi predstava Bollywood, Maje Pelević, kao autorski projekat. Ona je i pisala taj tekst, ona je inače dramaturškinja, i režirala. Predstava se bavi kritikom siromaštva, odnosno situacijom siromaštva i kritikom netolerantnosti prema romskoj populaciji. Eto, da, to je, mislim, a sve je u formi mjuzikla, kostimi su veoma veseli, u cvetovima su, imaju neko malo ostrvo, srebrno i zlatno, sve je napravljeno veoma snovito, a u stvari tematika kojom se bavi i ono što predstava hoće da postigne je društveno angažovano. Prošle godine je nekako ostala Gernika kao u centru pažnje festivala.
koja ima neki revolucionarni zanos ili simbol. Tako je. Ove godine je to Bollywood, onako deluje malo iskorak neki u neku drugu tematiku, znamo, povezuju Bollywood sa razigranošću indijskom i ostalo, ali predstava, kažete, daje kritiku društva, je to pravac da ide jazz teatar u angažovanost političku i društvenu? Pa vidjet ćemo šta umetnici budu radili sledeće godine, vidjet ćemo šta budu radili. Vidjet ćemo, recimo Bollywood je selektiran i za Bitef ove godine, to je jedna jedina predstava iz zemlje koja će biti na Bitefu. Ivan Medenjica je verovatno imao svoje razloge zašto je uzimao tu predstavu i on se bavi nekim otuđenjem i nepoštovanjem čoveka u današnjem svetu i on je našao tu vezu. To jeste tematika, morate da dođete 4. u 20 časova u Narodno pozorište u Niši da pogledate predstavu. Ja sam se toliko smejala, posle plakala, posle predstave, jer predstava se, je u stvari, priča predstave je da u jednoj zemlji negde tamo, gde nema više posla, dolazi Bollywood kompanija da snima film i cela zemlja na sniženju kupuje kvarcne lampe da malo potamni, da bi glumci mogli da rade, da zarade, da prežive, a ostali građani te zemlje da budu statisti. Mislim, dovoljno je to da vam kažem na šta se aludira i na koga se misli. I onda sada ne prepričavam predstavu, zaista predstava je božanstvena. Verujem da je kod Medenice to bilo to otuđenje od čoveka, a kod mene je bilo to da je to jeste snovito, i da jeste napravljeno sve tako u jednoj finoj, snovitoj formi, a ovo što kažem bavi se ozbiljnom temom siromaštva, nepoštovanja umetnosti, nepoštovanja Roma i tako dalje i tako dalje. I forma je muzička, imamo tri muzičara na sceni i šestoro glumaca, puno se peva, eto, to je to. Ja ne mislim da je Bollywood ono što se izdvojilo ove godine. Kada smo pravili dogovor kako ćemo da reklamiramo, pa smo kao, ajmo kao prošle godine, Gernika, ja kažem, pa ne možemo tako ove godine da radimo, zato što ove godine je zaista ono što je osnovno i glavno, 16 predstava sa 4 kontinenta. Znate, to mogu da nam zavide mnogo ozbiljniji i stariji festivali od Nišvila, koji je krenuo u ovako velikoj formi od prošle godine. On je uvek, Ivan Blagojević je uvek zvao poneku predstavu, imao uvek dečiji program svako popodne, imao jednu, dve, tri predstave, ali 15, 16 predstava je ozbiljan festival. Tako da ja ne mislim da je to, ja moram da kažem da ono što otvara festival 3. avgusta je predstava Orfej i Euridika, teatra Oma sa Krita, je ozbiljna predstava koja se bavi kroz muziku i taj podzemni svet, znamo priču o Orfeju i Euridici, u stvari lepotom življenja i skretanjem pažnje, kao u Gernici, na male, važne stvari u životu, koje nekada neke društvene okolnosti mogu da nam promene. Pa onda mogu da izdvojim, recimo, predstavu koja je za mene veoma važna, iz New Orleansa, Artsport Production, predstave i Mondo Bizar. To je dve trupe, koprodukcija je u pitanju, koja će 5. u 19 časova od salona 77 u Tvrđavi promeniti još 3 prostora u Tvrđavi, i oni se bave jednom temom koja je za njih veoma važna, a to je da Luizijana posle velikog uragana Katrina gubi teritoriju, jer on je ispod, New Orleans je ispod nivoa mora, napravljeno je ljudskom rukom taj jedan zid, i kada je bila Katrina, kada je voda ušla, ona je to sve zagadila, i to je kroz pesmu, oni svi sviraju, pevaju, puno ima, naravno sve su glumci koji su osposobljeni, prosto su, mogu i da sviraju, da pevaju, oni će nas voditi kroz prirodu i govoriti o toj temi. Opet, znači, forma je, kažem, snovita, a tema je gubljenje teritorije ili zagađenje američkog, oni kažu soil, znači baš zemlje. Pogotovo tu je jedna priča utkana i bit će film koji je jedna od umetnica iz grupe napravila, dokumentarni, 4. uveče ispred oficirskog doma u 10:30 uveče. Ona je, oni ne vole da se kaže Indijanka, oni to kažu prva nacija, First Nation,
Znači, počeli su sada da zagađuju i te rezervate koji su im dali, to već dugo rade, to svi znamo, sa ispitivanjem. Tako da, ja bi i tu predstavu izdvojila. Tako da, ne mogu ove godine da kažem, ova je predstava, da. Jer ih imamo barem četiri koje su jednako važne, atraktivne, pošto naravno Nišvil se dešava uglavnom na polju, sem kineske predstave i Narodnog pozorišta u Beogradu, koji su prosto zbog potreba predstava tražili da budu u zatvorenom prostoru. Nismo mnogo srećni. Ceo grad je pretvoren u jednu pozornicu. Jeste, jeste, ceo grad. Pa tako treba, zar ne? Jer mislim, javni prostor može da bude i prostor za umetnost. Da, tako su i u Staroj Grčkoj krenuli. Pa da, mi imamo taj amfiteatar koji je prelep, zaista je divan, zato što je pogled, backstage je ta reka gde se svetlo kad se upali daje ekstra svetlo, onda se vide zidine, tvrđave. Međutim, kad kažem javni prostor, ja zaista mislim, mi imamo predstave i na mostu, imamo predstave po gradu, znači ovo je program, nalazi se u mnogim kafićima, i na raznim mestima u Nišu, Beogradu, već gde su podelili naši volonteri. Da, tu imamo i neke konferencije, odnosno razgovore, kako ste ih nazvali, razgovor umetnika, strategija opstanka, razvitka savremenog teatra. Vi ste, tako da kažemo, pozorišni stručnjak. Kako vi vidite današnje pozorište i u Nišu i u Srbiji? Da li vidite neku učmalost pozorišne scene? Pa, da, ovo je vidim. Dosta drugačije. Nažalost, vidim. Nažalost, vidim i onda sve teorije da nevladin sektor, za koji ja uvek navijam, zato što smatram da je to gerila i smatram da mladi ljudi, pogotovo tu kada krenu, oni mogu vrlo jednostavno da rade stvari, da budu pokretni, da urade na ulici, da urade u ovom prostoru, onom. A onda imamo situaciju zaista da trenutno u Beogradu najbolje predstave se u zadnjih par godina dešavaju u Narodnom pozorištu u Beogradu. Znači da ipak to zavisi od ljudi. Dakle, da nije nego je do kreacije, verovatno. Tako je. I do ljudi koji vode kuću, koje imaju, znači, umetnički direktor drame je Željko Hubač, imao dovoljno sluha da pusti Maju Pelović, koja je vrlo radikalna i politički veoma osvešćena i koja se bavi angažovanim temama, da joj da mogućnost da uradi svoju predstavu u Narodnom pozorištu. I onda smatram da bi u stvari ta alternativna scena koja postoji kod nas, zato ja i zovem i institucije i male trupe, zato što mislim da kvalitet predstave ne određuje način organizacije, nego način rada na jednoj predstavi. I onda dobijemo kvalitetno umetničko delo koje korespondira sa publikom. Jer nije bitno samo uraditi predstavu, obući kostime i tako dalje. E sad, to je jako teška rabota. Vi možete sve elemente da imate da predstava ne profunkcioniše. I jedini način koji vidim je u toj brojnosti da se što više daje, da se radi, onda će se pojaviti jedan kvalitet, e onda na njemu ćemo moći da gradimo dalje. Međutim, to je jako teško, zato što je budžet za kulturu ove godine 0,4%. Dok je u Makedoniji 4%. Znači, 0,4% budžet kulture cele naše zemlje je previše mali da bi mi mogli da govorimo o ozbiljnoj vidljivosti nacionalnog identiteta. A znamo da male države kroz kulturu i sport najbolji... A zašto je nama kultura toliko nebitna? Budžetski. Mene pitate. Da. Pa je, verovatno ljudi koji se time bave, koji su u visokim strukturama, ne prepoznaju to kao diplomatiju jedne zemlje. A diplomatija jedne zemlje zaista da imate predstavu koja komunicira kako u Leskovcu, tako i u New Orleansu. A da bi ta komunikacija imala tu vrstu komunikacije, ona mora da se radi barem 3-4 meseca. Ona ne može biti urađena za 40 dana. A očekujete li da ćete imati publike? Da li je... da li su građani željni pozorišne predstave u ovom današnjem vremenu? Moje iskustvo od prošle godine je da je publika 10+ bila u Nišu. Znači, ja sam osjećala, prošle godine smo imali, sad smo proširili festival Pa traje druže i prošle godine je bio samo 4 dana,
pa smo imali neke večeri po tri predstave. Ja sam onda trčala od jedne do druge do treće. Znači, ta vrsta pažnje, kako je publika pratila i Gerniku i onaj šator na Nišavi gde je Duško Radović radio predstavu koju sam ja reklamirala od 1 do 101, što je za mene i bila ne samo dečija, nego je vrlo bila vizuelna predstava, i da ne pominjem šta je bilo prošle godine, je da je publika ne da je željna, nego da je to nasušna potreba da se tako nešto vidi u ovako velikom gradu. Jer vi imate nacionalni teatar, tu se i dese dobre neke predstave, ne budu sve dobre, ali budu neke dobre. Imate neka gostovanja. Da, ali je ali ovo je potpuno savremeni izraz i međunarodna predstava. Jedan od nadimaka ovog festivala je južnije od Bitefa. Eto, tako nekako ispada. Da li se ovim Niš stavlja na pozorišnu scenu? Znamo da je Bitef od kad je osnovan u svetskim okvirima bio najinovativniji festival. Da li ovo može da bude južni Bitef? Moram da kažem da bih volala se to desi, ali mi smo vrlo kvalitetni bili prošle godine, ove godine, da bi bili zaista južno od Bitefa, što ćemo sigurno biti, kuc. Moramo da imamo barem 5 godina da nam se da mogućnost da vidimo, i onda ćemo sve bolje i bolje. Jer je skok od prošle godine do ove ogroman, zaista kažem, sa 4 kontinenta, a postoje trupe koje ne možemo da dovedemo, moramo da ih i platimo, znate, moramo da imamo i neki malo veći budžet. Znači, mi ovdje još uvek, da, mi još uvek radimo sada, naravno, ja sam mnogo godina provela u Dah teatru i puno sam putovala po svetu, i uvek neko od kolega koje ja već dugo znam dolazi i pravimo neke vrlo friendly dogovore. Neke ljude i plaćamo po cenama koje traže. Znači, pravimo nekako, balansiramo taj budžet da bi imali kvalitetan program. Ja imam sjajne ideje, ali mi treba mnogo veći budžet. Da, vi ste pionir, osjećate li se kao Mira Trajilović i Jovan Ćirilov? U, Mira imala, da, osjećam se ako je Ivan Blagojević Tito. Osjećam se privilegovana što se nalazim na početku i formiranju nečega. Mnogo je lepo biti na početku. Ja sam na jednoj ozbiljnoj bazi od više decenijskom festivalu koji je stalno rastao i pravio odličan kvalitet. I sve bolji i bolji, sve veći i veći. I privilegovana sam da radim sa čovekom poput Ivana Blagojevića, koji je zaista vizionar, a pritom i veliki radnik. A s druge strane, znam da je Mira bila vrlo darovita, ali je sigurno u to vreme imala mnogo ozbiljniju pomoć od države koja je prepoznavala tada da je važno napraviti takav festival koji će biti baza, recimo, za sastanke nesvrstanih i tako dalje, jer je okupljala presek međunarodne kulturne zajednice. I kažem, srećna sam i zahvalna sam što se nalazim na početku festivala koji se oslanja na jedan ozbiljan festival. Da. Hvala vam, gospođo Mitić, na gostovanju. Hvala i vama, prijetno. Uz poziv da pogledate predstave Jazz teatra, gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.